Ovo je delić aplauza koji ova predstava zaslužuje nakon svakog svog izvođenja. Sada je postava, odnosno glumačka podela, nešto drugačije i kao što rekao, tri gracije sa nama u studiju emisije za Beograd, Vesna Stanković, Vanja Milačić i Snežana Jeremić. Dobrodošli. Hvala. E sad ovako, pre svega, dakle, pitanje za Vesnu, pošto je ona deo i ove glumačke podele, a i dakle ove koja je postojeća, šta se promenilo i da li se zapravo nešto promenilo u ovoj predstavi od samih početka? Svaka predstava je živa materija i u svakoj predstavi, čak i kad je ista podela, stvari se menjaju. Nikad nijedna predstava nije ista, zavisi gde se igra, koja je publika, kakva su naša intimna osjećanja koje unosimo na scenu. A u ovom slučaju, eto, situacija je životna dovela do toga da nam neke koleginice odu, kolegi odu, što zbog privatnih, što zbog nekih poslovnih razloga, te tako mi sad da imamo podmlađenu, u bukvalnom smislu, podmlađenu i, dakle, onako, jedno osveženje u podeli, tako da imamo Vanju Milačić i imamo Snežanu Jeremić-Nešković. I sutra uveče imamo predstavu, premijerno imamo i pijanistkinju umesto pijaniste. To je divno, vi svako malo pa premijera. Tako, sada su četiri žene, ovo je zaista jedna vrsta premijere, Cimet i Vanila, predstava namenjena svim ženama i ponekim pametnim muškarcima. Tako da mi izađemo, pevamo, ogovaramo muškarce, pričamo o lepotama i kvalitetu života i radujemo se životu. Vanja, zbog čega Cimet i Vanila, mada to je pitanje i za Vesnu, ali hajde, da, da, ali dobro, mislim, verujem da si upoznata sa pričom, zbog čega ovakav naziv i šta, i kakve veze Cimet i Vanila imaju sa ženama i muškarcima? Velike veze. Cimet i Vanila imaju veze sa svim segmentima naših života. Vi, kad biste malo bolje upoznali Vesnu, vi bi znali da je ona u kuhinji, kao i na sceni, pravi majstor. Predana. Tako da je ona htela da spoji tu svoju kreativnost u kuhinji i svoju kreativnost na sceni i u pisanju i u režiji, i da to je jedna stvar koja sve povezuje, začini koji su pritom i mirisni i ukusni, i kao što znamo, naš život čine pre svega mirisi i ukusi, tako da to je najveće i najrealnije objašnjenje zašto se Cimet i Vanila zove baš tako. Je li taj Cimet i ta Vanila su dobri začini ljubavi ili ne? I žensko-muških odnosa? Najbolji. Osnovni i najbolji. Bez njih bi bilo dosadno. Beskrajno. Koliko god nekad možda i smetali. Dobro, Snežana, kako se ti osjećaš kao novi član ekipe, podele? Da ti imaš mikrofon. Kako se osjećam? Osjećam se polaskana što sam deo ovakve ekipe. Držao sam ja to već gledala u pozorišnim terazijima dok nisam bila deo. Predstavila sam publika i mogla sam to da vidim iz tog ugla. I zaista sam bila oduševljena kako su one to sve zajedno, i Milena Vasić, i Dušica Novaković, i Vesna Stanković uradile, koliko su truda tu uložile, to se baš onako vidi, a opet je toliko opušteno kad gledate tu predstavu i toliko vidite njih koje su rasterećene, koje uživaju u onome tog trenutka na sceni i samim tim prenose to i na nas kao publiku. Tako da ja mislim da smo i Vanja i ja u tom fazonu, isto da mi prenosimo isto koliko su i prva postava koliko je. Vesa, šta su komentari publike? Pretpostavljam da žene čine veći deo ove publike u sali. Inače, žene čine veći deo bilo čije publike u pozorištima. Ja igram da, apsolutno. Ja igram u nekoliko beogradskih pozorišta, počevo od Jugoslovenskog, Dramskog, Slavije, pa Zvezdara teatra, ali ja onda imam neke predstave gde ja na proscenijumu sedim ili stojim i onda taman fino mogu da odmerim, nekoliko puta sam brojala. Između 75% i 90% čine žene. Tako da, a posebno ovakva jedna predstava, to su uglavnom sve žene i poneki muž koji je žena privela. Došlo da učini ženi. A ova predstava se igra tako, ja kažem, retko, imaš koncert pa se traži bis. Ovo je predstava na kojoj ljudi traže bis. I mi imamo bis na predstavi, da nešto kažemo i da nešto još otpevamo. I to je velika radost. A to je što je Snežana malo pre rekla, ta lakoća koju mi igramo, mislim, naravno, to je stvari i tog nekog vežbanja, ali najviše poverenja koje mi imamo, nas tri, jedna u drugu. Mi izađemo i to je to
tog trenutka naš centar sveta, naš mali raj. Imamo čak i celu jednu priču i pesmu o tome kako mi pravimo sebi raj. Od svih ovih, što god da se dešava tokom dana, tokom nedelje života, raznih zala koje nas pritiskaju, stresova, e, onda mi dođemo. Ovo je predstava koja je na neki način antistres terapija. E, to sam htjela da bude naredni segment. I, samo nismo rekli, ja ne znam koliko tačno imamo vremena, ali ja bih rekla još jednu stvar. To predstava se igra sutra uveče, 15. u 20 časova u Akademiji 28. Ja sada hoću da iskoristim priliku da podelim dva puta po dve karte za divne gledaoce, tako da samo neka se javi vaši televiziji, oni će proslediti nama. Proslediti, dakle, dva puta po dve karte za jednu čarobnu predstavu. Svakako, javite se, 2650485 je naš broj telefona. Vanja, da se nadovežemo na ovu rečenicu Vesninu, dakle, ta antistres, hajde da kažemo, terapija, odnosno efekti ove predstave. Kako se tebi ta priča čini, odnosno kako se ljudi osjećaju kada izađu, koliko možeš da vidiš njihova lica? Dakle, iskustvo u pozorištu me naučilo jednoj stvari, a to je da kako se mi osjećamo, tako se osjeća i publika. I to je uvek nepogrešivo tako. Pošto je ova predstava nama antistres terapija i pošto mi dođemo tu da ostavimo sve živote van Akademije 28 i pošto dođemo unutra i pripremimo se da nam bude lepo, to po nekom automatizmu publika i osjeća. Ono što ja dobijam kao reakcije, dakle, ljudi koji su bili pa koji pišu, zovu kasnije i tako dalje, uvek je jedna ista rečenica. Nikada se nismo ovoliko smejali. Divno. I to, ja mislim, da je najbolja reklama za ovu predstavu. Da, izvoli. Kada sam uskočila u predstavu, Vanja je već bila tu. Uvek je uskakanje u bilo koju predstavu veliki stres. Jeste. I velika odgovornost. Tako je, da sve bude dobro, da... I poređenje neizbežno. Jeste, i da kolege mogu na vas da se oslone i tako dalje, da ništa ne pogrešite. Ali ovoga puta ja sam imala tu tremu kao pozitivnu, ali nisam imala taj stres. Zato što vi kad stanete sa njima dvema na scenu, ja znam, ja sam takvo poverenje imala u njih dve, da ako negde ja stanem, one će produžiti, to je sigurno. Mislim, nije se desilo. Ali ja sam imala takvu tu sigurnost da sam i čak i na toj prvoj predstavi koju sam uskočila, čak sam imala tu slobodu da im improvizujem. Da, onda čovjek bolje igra, pretpostavljam. I to je sigurno se prenosi na publiku i to naše stanje. Hvala vam mnogo. Mi pozivamo sve beograđane, ljude koji sutra budu bili u našem gradu, da dođu. Dva puta po dve karte smo vam, dakle, pripremili. 2650485. Hvala vam na toj dobroj energiji koju ste i ovdje uneli u studiju emisije za Beograd. Kako rekoste, prenećete sutra dobru energiju i beograđanima i dobar sadržaj.